Dobro mi došao. Bolje vas našao. Hvala ti puno što si našao vremena za nas. Mi smo te zvali, i sad nije ova sada ta priča, znaš, ono, nego zvali smo te baš dosta puta, dosta, u više prilika, i zbog predstava koje si radio. O tome ćemo kasnije. Meni se dve posebno dopale, a to su Očevi i oci u Narodnom pozorištu. Vanredna interpretacija tog dela posle 40 godina, kažu, od naslova, a i predstava koja je mene lično dotakla, a to je predstava Ljubav u jugoslovenskom dramskom pozorištu. Misliš Vatre? Vatre. Vatre, ali je okosnice Ljubav. Da, ne, odlično si protumadao, zapravo si dao pojentu predstavu. O tome ćemo posle. Molim vas, dajte mi trailer za Heroji Halijarda, jer imam utisak, evo da ponovo nekako to iskomentarišem, imam utisak da je ono hollywoodska produkcija bila kada je taj film u pitanju. Jedno vrlo važno istorijsko pitanje, a znajući tebe, vrlo vodiš računa u kom trenutku ćeš da se pridodaš na neke teme, da mi objasniš kako si ti shvatio svoju poziciju i zašto si učestvovao u ovom ostvarenju Radoša Bajića. Jer imaš utisak da, evo ja malo pre kad sam gledao, ja kažem, pošto je to bilo moje vreme, kao veliki jugoslovenski filmovi, i po kostimima i po statistima i po kvalitetnim glumcima. Tako je, da, delo je malo kao da su oni stari partizanski, samo što se radi o četnicu. Sad to kad uvedeš u teoriju, kako ti se čini to partizani, četnici, pomirenje, pa samo i na osnovu ovog naslova? Pa ne mislim, da, nije, ja ne mislim da je u suštini potrebno pomirenje neko sad, jer to su ljudi koji su, i mi treba da se izvolimo od toga, to se dogodilo 45. Tako, i nije to nešto što u principu treba sada da se desi neko pomirenje, ali prosto mislim da je tu najveći problem bio zapravo pitanje identiteta. Dakle, ljudi koji u jednom trenutku nisu smeli da kažu da je njih bilo ko, znači morali su, znači sad to ja ne gledam uopšte iz te političke, to su političke frakcije, da ih tako nazovemo, u ratno vreme koji su inače bili neke vojske, jeli, partizani, četnici su bili neke vojske, ja sad pričam svoje laičko viđenje kao nekog istoričara. Sa sličnim. Da, sa te distance neke, da prosto ne mislim neko da iznosi neke istorijske činjenice, već neke svoje stavove. Dakle, to su bile neke vojne formacije koje su imali i političke, jel, afinitete prema toj državi koja je trebalo da ostane posle tog oslobođenja, od okupacije i tako dalje i tako dalje. I ljudi koji su bili pod, recimo, koji su se zvali četnici, prosto bili su u toj... Otadžbinska vojska u Jugoslaviji? Otadžbinska vojska u... To je, da, Jugoslovenska otadžbinska vojska u Otadžbini. U Otadžbini? Tako je. U trenutku kada su komunisti preuzeli vlast, to je nešto čemu možda malo i znam, jeste da ljudi, njihovi rođaci, znači majke su morale se odreknu sinova, sestre su morale se odreknu braće. Dakle, ne da se odreknu njihovog, nego da se odreknu njih. Znači da mnogima se ne zna grob. I to je nešto, to je sad pitanje neko, kako da kažem, identiteta. Vi možete da se sa time slažete ili ne slažete, može bude vaša politička frakcija ili ne, ali to je deo nečeg identiteta. I to je nešto što je bilo vrlo nasilno, zatrpano, zatvoreno, zaključeno i zabranjeno. Zato se mi možda sad bavimo ovim posle toliko godina. Jer ovaj film zaista u samom scenariju nema nikakve, kako da kažem, ne poziva na borbu neku. Mislim, zaista ne. Jasno. Znači, još te ne poziva na, ne znam, sad na to kao je, mi smo to, pa ajmo sad da se ponovo nešto. Ne, zaista se ne radi o tome. Zapravo si samo radio kroz druge perspektive govorio zapravo o ljudima. Samo iz druge perspektive. Kažu neki istoričari, eto to bih uzeo od istoričara, da smo imali dve antifašističke pozicije. Jedni su bili partizani, drugi su bili jugoslovenska vojska u otadžbini. Nekako sticajem okolnosti smo jedni druge oponirali, pa i danas se dešava da ovi koji su propatili posle 45. oponiraju sve ono što su partizani uradili. Nikako da shvatimo da treba da koristimo ove pozicije za svoju dobrobit. Ono što je rekao Radoš Bajić je rekao da i otac Gojko iz Crne Gore, iako ja sam sa verom navijala ono što je dobro iz vere, to prihvatam, kaže, treba istinu govoriti sa ljubavlju. To je jedini način da bude opšte prihvatljiva. Radoš je rekao da je upravo na taj način pokušao s ljubavlju da donese jedan istorijski događaj koji jeste bio u određenom trenutku ovde na prostorima Srbije, i to je činjenično stanje.
Tako je, da, postoje dokumenta, to nema veze, ne moramo mi da se bavimo time. Mm-hmm. Ali ono što je zanimljivo za film, mislim, ne moramo, ali je, film je zanimljiv i za takve stvari. I lepo je da neko nešto zna pre nego što dođe na tu premijeru 10. Tako je. Ali je jako, da, znači, operacija Halijard je zaista postojala, mm-hmm. dokumentovana mm-hmm. i postoji ne samo kod nas, nego postoji u svim dokumentima mm-hmm. i u Engleskoj i u Americi i tako dalje. Prosto postoje dokumenti o tome da su četnici, to jest Jugoslovenska vojska u otadžbini, da su spasili veliki broj savezničkih pilota. Mm-hmm. Savezničkih. Znači, u pitanju su bili američki piloti mm-hmm. i engleski piloti. Dakle, mm-hmm. spašavali su savezničke pilote. I da su da u Pranjanima postoje aerodrom koji je napravljen upravo iz tog razloga da bi sletili avioni, da bi odvezli te ljude tamo gde treba i tako dalje. Ali ono što je važno za ovaj film jeste i što je dobro za ovaj film jeste da on posmatra celu tu situaciju iz perspektive jedne srpske seljačke porodice. Mm-hmm. I to je ono što je nama izuzetno važno i važna tema za nas. Jeste. Mm-hmm. Gde u jednoj porodici imamo Sretena koji je partizan, mm-hmm. imamo Mirka koji je četnik mm-hmm. i imamo... Ti si došao sa ovaj... Ja sam moju bradu morao da skinem, morao sam da izađem. Igraš Mirka. Tako je, ja igram Mirka. Govorimo kroz prizmu jedne srpske porodice koja je bila nekako arhetip jednog dobrog dela srpskih porodica u to vreme, koje nekako su vojske i vremena raznosila tako kako je situacija htela. Ja sam pričao sa nekim starima, moji su, imam babu po mami na Zlatiboru i onda oni su pričali o tome kako koja vojska dođe, tako oni... donese svoja pravila ili odnese neki iz porodica. Tako je, pretpostavljam, i ova porodica. Pa jeste, zato što nekako nama je rat u jednom trenutku postala maltene kao neka profesija. Jel? Mm-hmm. Mi smo se time bavili baš profesionalno. Mm-hmm. Do 45. smo imali jako puno ratova. Mm-hmm. Kroz te ratove se razvila i naša medicina. Zato mm-hmm. mi imamo najbolje hirurgi na svetu. Ne zato što, mislim, talentovani smo, ali kao kod nas je jako, jako puno seče. Jako se puno seku noge, krpe i tako dalje. To je sad pitanje iskustva kao i za svaki drugi posao. Znači, ako neko operiše 40 operacija nedeljno, mm-hmm. znači on ima određeno iskustvo absolutno, i on absolutno. Prosto zna kako to treba da uradi bolje nego onaj što ima 5, jel, nedeljno. Da, i tako da, dalje. Ta situacija. Ali hoću da kažem, to je negde bilo kod nas tako. I sad, a i generalno ta potreba da se odredimo jako strasno mm-hmm. prema nečemu, mislim, nam to je sad... nikad nije donela dobra. Iako to jeste suštinski tačno i treba, ali... A, nije, da, ne, u pravu si, ti si potpuno pravo. Mi sad gledamo iz druge perspektive. Mm. Mi smo ipak kao deo nekog, da kažemo, sad smo već postali deo nekog modernog sveta. Mm. Nemamo mi više pomalo nešto, ali u principu nemamo više taj odnos prema stvarima. Nekada nam je život, mislim, genetski je tako, znaš, mi smo dobili, ne znam, cela Vojvodina i tako dalje, mi smo, i generalno to se kod nas dešavalo, da ljudi dobiju pravo na kulturu i na veru, ali da moraju da brane svojim životima kao vojska, moraju da prave tampon zonu između Turaka, između mm-hmm. Albanaca, mm-hmm. između ovih mm-hmm. i onih i tako dalje. Dakle, to su moje porodice, moja familija iz Crne Gore dobila zemlju dole Medveđa Lebane, dobili su zemlju da bi pravili tampon zonu od ovih. Isto, ovi gore isto. Su dobili da krajina ova, krajina ona, svi su dobijali, mm-hmm. dobijali su pravo na kulturu, na jezik i tako dalje, ali kao morate da, znači to je nama bila, mi smo na konto vojske, na konto vojne spreme, dobijali neke povlastice. Dobijali povlastice da se bavimo sopstvenom kulturom. Da imamo svoj identitet. Dobijali smo pravo da imamo nacionalni identitet. Mm. I to je kod nas, ne kažem da je to dobro, ali to je nama bio jedini način. Znaš, nismo imali drugi način da, znaš, imamo glamočko gluvo kolo. Znaš, kako je nastalo glamočko gluvo kolo? Nije smela da se čuje muzika srpska. I onda su oni tiho morali da cupkaju u mestu zato što nije imalo pravo da se čuje, ne znam, gusle da sviraju i tako dalje. Ili će da dođu da im napišu kaznu ili neće da im napišu kaznu ili će nekog da odvedu Turci. Evo, ovo stvarno sad, iako se to prvi put čujem... Da, glamočko gluvo je tako nastalo. I uglavnom ga igraju muškarci i to je toliko ratoborno, to je toliko nabijeno tom energijom bunta i protesta gde oni u tišini pa samo viknu, o, bari! I samo lupaju, samo čuješ taj ritam. Jesi ovo izvukao sad iz nekog filma, pa znaš ili ne, znaš? To smo radili kad smo radili Zmaja ubice, kad smo radili predstavu u Jugoslovensko-danskom pozorištu o mladobosancima i onda nam je Iva Milošević je nam iznosila sve te informacije, između ostalog kako je nastalo glamočko gluvo kolo i
kako se je igralo da, i u kojem, se opreno i našim kontekstu. Da se vratimo na heroje Halijarda. Jedna priča o jednoj eroziji porodične sreće kroz ratove koji se dešavaju. Ti igraš Mirka, ko dalje igra u toj postavci? Žarko Laušević igra našeg oca, koji oca te porodice Jović. Vučić Perović igra Sretena, tog komunistu. Ja igram Mirka. Imate Petar još. Božović igra djeda. Imamo i najmlađeg brata koji se dvoumi na koju će stranu da ode. To je zapravo cela pitanje, mislim, ceo zaplet se zapravo dešava oko toga, gde imamo neko ko je najmlađi, nevin i ko pokušava da razume i voli obojicu, jel? Voli oba brata, ali pokušava da razume gde je njegovo mesto u celom tom sistemu. I zapravo to je... Gde je tu majka? Majci trenutno izgleda da je čak i u toj poziciji. Majci uvijek najteže. Nela Mihajlović uvijek najteže, da. Da, zato što majka može samo da posmatra i da pati. Znači, takva je pozicija bila. Ali i otac isto tako. Mislim, i uloga koju igra Žarko Lušić isto je jako tragična i potresna je, zato što on je, i to je najdivljivije, recimo meni najdivnije u tom scenariju, gde on posmatra uopšte tu njihovu potrebu sinova za vojskom, posmatra kao, ne znam kako to da objasnim, to je jako lepo napisano, kao kad ovi se bave rock'n'rollom, pa se malo više drogiraju. Znači, bukvalno na nekom, na nivou sujete neke, kao šta radite to, ajde, treba kući da se, znaš, zašto idete tamo? Nekada je bilo potpuno prihvatljivo da neko da život za svoju zemlju, da neko da život za ideale. Danas se to smatra da neko ne bude po formatu i nekako smo daleko od tih velikih junaka pre. Ono što hoću da kažem, i kada sam gledao ovaj trailer, neću da koristim tu američku reč, kako fantastičan odabir glumaca. I evo, ja imam priliku, stvarno, nešto si tu, nego ti imaš i potvrdu za to. 2014. u Berlinu izabran kao jedna od najvećih glumačkih nada, muška. Tako je, to je bila, da, taj Shooting Star program. A ne, posle toga bio Milan Marić i ne znam ko je to još od naših glumaca dobio kasnije posle tebe. Milan Marić. Niko, ja mislim. Eto, zato hoću da istaknem, retko pričaš o tome, ili mislim da se zna, ali za Milana se zna više, kada je ta situacija u pitanju, o tebi manje. A bitno je da se to istakne. Pored tebe mnogo velikih glumaca i za trenutak, ajte da pustimo jedan intervju vezan za Halijarda, pa ćemo onda dalje da pričamo sa našim gostom. Čitajući ovaj scenario, imao sam utisak da je nekako ona poslovica put do pakla popločena dobrim namerama. Nekako je ovde nekih mnogo dobrih namera, tendencija, a neće sve ispasti dobro. Mislim, to je život na kraju krajeva. Pod teretom svih tih briga, Dušanka pokušava da izdrži, da sačuva ognjište, da sačuva porodicu na okopu, ali ne uspeva, nažalost. Inspirativan lik, tragičan, zahtevan, vrlo emotivno. Svakim kadrom sam siguran da će svi oni koji... Ja neću uopšte da ga reklamiram. Mislim, svako ko je pogledao, verovatno ima osjećaj kao ja sam prikovan za svaki kadar koji vidim. Da. Pa čak i za ove intervjue. Ali to je bilo, izvini što te prekidam, ali to je bilo i u scenariju, znaš. Mislim, i scenarij je bio takav. Dakle, ponekad se desi da pogledate jako dobar trailer, ali da prosto se izvuku najbolji delovi, ali sam scenarij je prosto bio jako, jako dobar. Jesi zadovoljan sa onim, jesi pogledao film? Nisam još uvek. Da, nisi. Dobro. Nisam, ali znam šta sam radio. I znam u čemu sam učestvovao. To ponekad posle 20 godina i više iskustva. Prosto čovjek može da osjeti, ali vrlo rado ću da pogledam film. U pitanju je, kažem ti, prvo pre svega scenarija koju dobiješ. Onda kako se tretiraju glumci, koji je casting, upravo onome o čemu si ti pričao. Dakle, nijedna uloga nije kompromis. Dakle, nijedna uloga nije, kako da kažem, to je naravno zavisi od produkcije, ako produkcija može da priušti sebi takve glumce, znači to neki put
produkcija mora da pravi kompromise, da za veće uloge uzima bolje glumce, a za neke manje uloge uzima glumce koji, eto, da pravi neke kompromise, tako da kažem. Ovde zaista nemam utisak da je jedna jedina uloga i najmanja zapravo kompromis. Znači, ovde imate Voju Brajevića koji se pojavljuje u ulozi doktora, koja je sjajna uloga i tako dalje. Mislim, zato je taj scenarij dobra, zato što ima... Ali nije velika, to si hteo da kažeš. To hoću da kažem, da nije glavna uloga. Dakle, ne možete da očekujete Voju u glavnoj ulozi. Znaš šta se meni čini? Ja sa Radetom, sa Šerbeđijom, velikim pričali i juče. I on kaže, znate šta, gluma je igra pretvaranja. Mi se pretvaramo da smo neki drugi, zbog toga nisam hteo uvek da vidim svoju mamu na premijeri, jer ona zna ko sam, zna koliko se pretvaram. I to mi, lakše je pretvarati se da si neko drugi ako se oko tebe svi dobro pretvaraju da su ti neki likovi koji te uvode u tu situaciju. U tom smislu da dobar odabir glumaca dovodi do toga da i priča bude uverljivija i nama bude lepša i bolja. Kako ne, da. Ali to, da, naravno, ali hoću da kažem, pre toga moraš da imaš dobar scenarij. Jasno. I moraš da imaš ozbiljno sklopljen produkcioni plan i produkciju da bi mogao sve to da izneseš. Mi svi znamo kako da napravimo, mislim, manje više. Mogli bi da nastutimo kako se pravi dobar film, ali do toga treba doći, to su koraci. Dakle, treba prvo da imaš scenariju koji... Imate mnogo dobrih scenarija koji nemaju veze sa trenutkom u kome se rodi film, u kome se napiše scenariju. Scenariju koji je genijalan, ali prosto ljudi ne nađu kontakt, ne mogu da se povežu, ne mogu da se povežu sa pričom. Jel misliš da je pravi trenutak za ovu priču? Ja mislim da mi sad imamo zrelost i distancu da možemo se suočimo sa temom i to je izuzetno važno. Dakle, da nismo, ja mislim da ipak ta strast nije toliko velika sad u ovom trenutku prema raslojavanju, u smislu učetnici, partizani i tako dalje. Da, i mislim da, ja mislim da treba apostrofirati bitne, a dobre istorijske trenutke koji nam idu u korist. Često se sećamo i više ističemo nešto oko čega se trvemo i ono što nam ne ide u korist, a nekako zaboravimo da istaknemo pa na koje strane od te dve antifašističke vojske trenutke koji su bili dobri i koji mogu da nam govore u prilog. Nekom dobre komunikacije sa svetom. Jeste, da. To je jedini problem kod nas u komunikaciji. Verovatno je to što mi moramo da uništimo neprijatelja. To je, mislim, neprijatelja. Smatramo nekog neprijatelja. Lako je nama da i u svakodnevnom životu napravimo od nekog neprijatelja. Zato što nešto mislimo. Da on misli ili nešto je rekao što nije rekao ili nešto smo i posumnjali. Tako da kad sebe napravimo boljima, bit će nam bolje. Nego tebe da pitam. Evo, sad verujem ti to što kažeš, jer Radoš je pričao o tome da nije kandidovan za Oscara ovaj film. Zbog nekih situacija koje su tu sada i trenutka u kojem jeste, za nešto je dobar, za nešto očigledno nije. A ti si igrao u dva filma. Jedan je bio naš kandidat za Oscara, to je film Mrak, koji je meni sjajan. Ne znam kako ga ti doživljavaš. A sa druge strane, film Krugovi, Srdana Golubovića, koji je, ja sam upravo kada kažem da ga je Američka akademija birala i da ga je ona dovela u kontekst toga da može da bude u izboru za kandidata za Oscara. Krugove, jel? Da, da. E pa moguće, ne znam, nisam u tom... Nisam, kako se zove, u te detalje već ne znam. Dobro. To su produkcijne detalje koje ne znam. Ali dobro, igrao si u dobrim filmom, eto to znam. Igrao si u filmima koji su kategorisani i ovde, a i tamo kao vanredni. Ovaj film doživljavaš kao jedan od tih. To hoću za kraj da ti pitam. Jeste, da. Ovaj film je definitivno što se tiče produkcije i što se tiče scenarija, teme, glumačkih ostvarenja i tako dalje, zaista sjajan. Dobro. 10. je premijera, ali tako? 10. je premijera, tako je. I zaista ne bi posto mogo da zamerim nešto u smislu. Ja govorim sad na nivou onoga što sam radio iz svog procesa, nekog gde prosto znam i osjećam i vidim koja je scena kupljena, kad je kupljena, posle koliko vremena, šta je trebalo se desi da bi scena bila kupljena i tako dalje. Znaš se ko može da ti zameri trenutno? Nina Nešković. Jel da, što je nisam pomenuo. Pa mislim, šta ti ona dođe? Šta ti ona dođe u filmu? Suprugu. Ona mi dođe supruga, tako je. A sa druge strane, Teodora Dragičević nam bila ovde sjajna. Teodora Dragičević nam igra, ona mi igra sestru, da. Čoveč. Jeste, pa ne mogu, pa i ja sam malo. Ali mi smo tu da te podsjetim. Da, hvala vam puno, da. Jel imamo još neke izjave iz filma? Samo da pitam režu, da li imamo još neko? Imamo? Dajte mi još neku izjavu. Mirko predstavlja jednog čoveka koji je častan, pošten, koji ima svoje principe, koji je s jedne strane mlad,
koji je u rasepu između prosto svoje porodice i svojih obaveza, ratnih obaveza. Ja igram Milicu. Milica je simbol majčinstva, požrtvovanosti i po mom mišljenju svega što su te žene i predstavljale u tim ratovima. I nekako ja mislim da koliko god da su bile zapostavljene, u nekom smislu mislim da su one ponele najveću žrtvu kad je u pitanju bilo koji rat. Rekao si mi da imaš 4 minuta. Biraj teme o kojima ćemo da pričamo. Nažalost, ja sam hteo da pričam o ovim predstavama koje sam gledao, ali možeš kratko, po jednu izjavu. Očevi i oci, svi koji su gledali, kategorišu tu predstavu kao vanrednu, Narodno pozorište u pitanju. Tako je. Jeste vanredna predstava, zato što se pre svega bavi istu, vrlo sličnom temom, pitanje komunizma kod nas. Generacije kroz mečave i nalete. Kroz mečave istorijskih i političkih događaja u Srbiji. Mm-hmm. Tako je. I izuzetno je sjajna predstava i što je najvažnije, iz nekog razloga vole je i tinejdžeri. Znaš zašto? Zato što je potpuno čitljiva za one koji vole knjigu i one koji je ne poznaju. Prvo je onako vrlo svedena na glumačka umeća, a glumci sjajni. Tako je. Da. Nek pogledaju gledaoci Narodno pozorište, Očevi i oci, pogledajte ko sve igra, bit će vam jasno. Da. E sad, ovo je za mene, ja volim i ovo, ali ova mi je fantastična. Pričamo o vatrama. Ja ću opet da kažem ljubav. Ljubav jer je to suština cijele predstave. Tako je. Stvarno saradnje sa katalonskim pozorištem i opet nešto u čemu svi možemo da se... Ja se onoliko u onim suzama Slobode Mićalović pronašao, u onom tvom edipovskom priči o tome šta jeste i kako jeste i u svemu onome kroz istoriju šta ljubav gde dođe, rastagne nas, pa nas sastavi i vrati nas ponovo u početnu poziciju. Jeste, i kako percipiramo mi ljubav, šta zovemo sve ljubav i tako dalje. Jeste, da, zaista divna predstava, mislim da je jako važna i bitna za nas iz ženske perspektive, što je, mislim, nama je izuzetno važno pored svih ovih muških tema. Da možemo da prosto prihvatimo da postoji drugi vizus, drugo viđenje i da možda možemo nešto da naučimo, da možda prihvatimo da je ovde nekada davno bio matrijarhat. I da možemo, jeste. I da možemo da prihvatimo da su nam neke dogme napravljene jer su zanemarili sve ono što je suštinski ljudsko bilo u svim ljudima koji su prošli kroz olupavanje je nekako da. Čak i u slučaju Marije Magdalene, čak i u slučaju Edipa, čak i u slučaju nekih drugih stvari. Ajde samo još, pošto si mi ostavio još minut i pa, a moram da te pitam, opet jedan sjajan odabir glumaca, druga nijansa, druga potka, ali glumci vanredni. Ti, Filip, Ivana, u filmu? U filmu Za danas toliko. Šta je Za danas toliko? Marke, Za danas toliko. Evo, recimo, na kraju razgovora mi ćemo da kažemo Za danas toliko. Šta je u njegova bila tematika Za danas toliko? To je jedna... Tematika je jedna kragujevačka porodica. Mislim, lokal patriotizam. Ne, ma kakav si lokal patriotizam, nego ljudi kao takvi. Divan je film, zaista. Marko Đorđević je sjajan reditelj. Sa nama tu igra i Goran Bogdan u tom filmu i dosta kragujevačkih glumaca i tako dalje. Ali poenta priče jeste da je Marko uspeo da napravi film koji, recimo, za razliku od ove velike istorijske teme, uopšte nema... kako da kažem, tako neki veliki događaj koji postiče film. U ovom slučaju radnja filma je 2 dana porodica se našla i to je to prosto, ali toliko ima potencijala, toliko je živ, toliko je lep film i na takav način on to tretira prosto da se stvarno zaljubiš ponovo u film, pošto mi malo izgubimo percepciju koliko je film lep zbog previše videomaterijala koji nas bombarduje svaki dan. Jer mi imamo, znači, filmom se sad služi marketing i YouTube i svi mogući, svaka osoba ono, na Instagramu se snimi, jel da, to su sve elementi filma. Da. I onda mi nekako izgubimo percepciju šta je zapravo film. E, mislim da Marko Đorđević negde vraća tu ideju šta bi trebalo da bude film, koliko je film važan mimo
konteksta savremenog angažmana. Da, mimo to kao sad kadar, ovo, ono i tako dalje. Koliko može da bude poetičan, koliko može da bude lepo. Isto jedna porodica, je li porodica u pitanju? Porodica opet u pitanju. Opet porodica i situacija jedne porodice samo iz možda nekog drugog ugla. Iz drugog ugla. A ja ti se puno zahvaljujem. Hvala vam. Idemo na još neke intervjue. 10. premijera Heroji Halijarda, a idemo još na par izjava vezanih za ovaj film, a sljedećom priliku kad dođeš pričamo o predstavama malo više. Naravno. Može. Želim ti puno uspeha. Hvala također.